Bukva ovdje ljudi, danas ćemo igrati Counter Strike. Ajde, rekao sam da će biti novi video svaki dan. I bit će. Man. Stani bre. Ne lari. Smela. Evo ovako. Lakše vidite bre. Ljudi, ja sad nisam uključio aim. Ne može buko si ne rokan jednog. Ja ću ljudi da se premestim u teroriste. Nekako mi je lakše. Ljudi, ja snimam koji pa po 5 minuta, mislim nemoj da se ljutite, ali zato što mi je spor internet, pa mnogo mu treba se renderuje. Sad da vidite, nisam vam prošlom koji postigao da vam pokažem, pa ću vam pokazati da vidite. Evo, scout mi radi, ljudi, scout mi radi, ljudi! Ja se trokiram, ljudi! Vidi vukve, vidi furke, si nešto. Ujebote ti to, vidi furke što gađa. Vidi furke, a? Sine, troši 100 metka po liku. Šalim se. No jebe! Znam se ljudi, mene su napale neke mušice. Jebem ti mušicu. Nema nikog. Vrlo opušteno i oslobođeno. Gdje ćeš? Mamicu ti ja reću, gdje si ti više pogledaš buku, ja? Piškerci čura. Paisa kaka sinä rekle savje peo imelek međi. Ajde deco. Nemoj to da mi radiš. 5 healtha. Ja sam bot. Vidi, šta mislite da ja igram na high? Jeste, sutra malo. Na normalno. Vidiš ti bukve. Ja vam sad urokam ove furke. Opsa, gdje ćeš? Ima li koga ovdje? Ti imaš ove pebre? Co? A nije ove pebre, meni se učinilo da je ove pebre. Ljudi, like ako ne znam da igram. Ti zna se... Ej, mama, jebe! Zašto mi je sad zalagalo? Ne, samo sad! Jebem u mater. Ljudi, bit će i Bully, ako gledate Srbina možda znate koja je igrica Bully. Scholarship. Zapratite kanal IPG i XBurpee. To su moji poslovni partneri. Zašto Vuka nisi uzeo? Zašto ne uzmeš nikad AWP?
Automatik. Imaš, šta imaš ti? Što neću te bar pogoditi. Mama! Mama! Ljudi, odigrat ćemo još jednu dve, ne mogu da se sekiram. Ljudi, ne mogu da se sekiram! Zašto? Na nekim serverima može više se skoči pa se popenjamo ovdje i odatle kad dođe samo ih porokam sve. Htio sam da uključim email, sad imam nešto neće mi uđe, ali bit će u sljedećoj epizodi. Evo ljudi, krenuli smo. A ja vidim zašto nas ubijaju, nemamo. Tekst. Nemamo bre, kakvi. Kad je bukva znao da gađa, to bi bilo super. Ljudi, ne znam zašto mi laguje kanter, mnogo mi je zalagao. FPS ne silazi. Ne ide nigdje ispod 20. Vidi, dobro ljudi. Hvala što ste gledali ovaj video, like, share, subscribe. Vidimo se vrlo uskoro.